Dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli u Dorćolsku Bookstore knjižaru na ovu epizodu podcasta 100 minuta buke. Pre svega želim da vas pozovem da nas zapratite na društvenim mrežama i na YouTube-u i ukoliko ste u mogućnosti da nas podržite na Patreonu i PayPalu, od vaše podrške zavisi i budućnost ovog podcasta. A u novoj epizodi imali smo veoma dragog gosta, legendu domaće rock scene, novinara i publicistu Petra Janjatovića. Uživajte u epizodi. Dobar dan, Čika Pero, dobrodošli u podcast. Zdravo, dete. Ćemo tako, samo može Pero. Može Pero, ajde, znamo se godinama, pa možemo ovaj tako da krenemo. Drag ste gost, jako mi je drago što ste došli. Odmah mi je pao na pamet da treba da se vidimo kad ste mi rekli da radite ovaj, na novom izdanju ove ex-Euro enciklopedije. Ako se ne varam, ovo će biti peto izdanje. Tako. Da. Prvo je bilo, uvek kreće od 60, ali tako? To je kao neka nulta godina. Ovaj... Zaokružio. Zaokružio, da. I onda je bilo 97, 2005. 98. 98 je bila, aha. 2001. Dobro. 2007. Dobro. I 2016. Aha. Dobro, znači pet. Prosto pet, sam da. Izbacivao nova izdanja vezano za to kad se proda tiraž, aha, pa pustim da bude, na primjer, jednu godinu dana da nema knjige nigde. U stvari, nisam ja to tako taktizirao, nego je, znaš i sam, to je vrsta posla koju ne možeš da prestaneš da radiš. Da daj još ovo, da još ovo, da još ovo. I zapravo ta knjiga svaki put je sve obimnija. Pa, logično. Da li ispada nešto iz prethodnih izdanja? Zanemarljivo. Nešto sam neke bendove, tipa recimo Braća Left, koje je meni veoma drag band, ali su prestali da rade, imali su ta dva albuma, onda sam ih u jednom izdanju u stvari povezao pod Oktobar 1864. Aha, jer su članovi, tako, dakle, ključni autori iz Oktobra. Mogu da se spoje. Tole je napravio Braću Left i onda sam u okviru te enciklopedijske jedinice, prosto da bi bilo zgusnuto da ljudi imaju uvid u to šta je bilo posle. Ali ne, zanemarljivo bendova sam izbacio, prosto naravno da sam imao i neke slučajeve da sam pogrešno nebitnu grupu stavio, ali mi u trenutku te njihove karijere delovalo kao da imaju perspektivu. Tako je. Ali, koliko će novo izdanje imati strana? Mi smo sad pri kraju preloma i sad još uvek to ne mogu pouzdano da tvrdim, ali izgleda će biti nešto oko 410-420 strana. A koliko to ima enciklopedijskih jedinica? Joj, ne znam. Mnogo. Nije loše, dobro pitanje, mogu bih da, ovaj, da prebrojim to. Da se popiše, to. Nije loše, mislim, kasnije za neke marketinjske svrhe. Da, naravno. Ovaj, ali teško ispratiti zapravo ovaj, recentnu produkciju, ili je zapravo sad u ovo neko vreme interneta to možda i lakše? Neuporedivo je lakše. Tako, ja ću ti ispričati jednu anegdotu. Kad je pao HDZ, dakle, bukvalno dva meseca posle toga, mene zove Rambo Amadeus i kaže, ja idem na svirke u Zagreb, Rijeku i Pulu, hoćeš sa mnom, povedi kamermana. Ja sam tad radio na radio televiziji Pančevo i mi smo otišli u Hrvatsku bukvalno među prvima. I još je ono, kraj puta su bile one štapići sa crvenim zastavicama gde su Minska polja i tako. Koje to godine se sećate? Februar 2000. A i ovde čemer težak u to vreme. Da. Naravno. I onda smo, dakle, Sejad, moj kamerman, jedan divan mladi čovjek i ciničan vrlo. I sad ja odem, ulazim u prodavnice ploča, stavim njega da pije kafu negde i popisujem. Internet je još bio nepouzdan. Yes. I sad mi se vratimo i kaže se, znaš što ovaj radi? Ovaj bar kodove prepisuje tamo.
A ja kao da sam na izvoru svetlosti, znaš, ono, jer tu puno znanja ima za koje nisam ni znao, gomila stvari koja je izlazila 90. godina, kada apsolutno nikakvu informaciju nismo imali. A sad ono, klikneš Disco.gz ili već neki od tih sajtova, sajt Croatia Records, Menarta, ovih onih, i samo se sleže. Da, i zapravo imaš. I za sve ove godine sam ja postao levak, tako da ljudi sami šalju informacije. E pa to ste da kažem, zapravo njima je interes da budu povezani s vama, šalju vam sve to, jer kao, a, ko si ako nisi u toj enciklopediji? Pa, a zapravo, da li se pojavila nešto u ovim drugim bivšim republikama? Da li neko pokušao da makar na lokalnom nivou to nekako grupiše? Pazi, prva enciklopedija, rock enciklopedija, je izašla u Hrvatskoj 95. godine, zove se Mala enciklopedija hrvatske pop rock glazbe. I, nažalost, to je zbrda zdola uređeno, nekih 15 autora je radilo, stilski prilično raznorodno, tip koji je pisao Azrije, napisao esej, a ne enciklopedijsku jedinicu. Očigledno je bilo potreba države da imaju to kao dokument, da je hrvatska rock scena samosvojna. Ubedljivo izbrisali sve što ima veze sa bilo kojim delom bivše Jugoslavije, ali je to prvo. I ja moram priznati da sam koristio naravno tu knjigu. Dobro, to mi je Dražen Vrdoljak, pokojni naš prijatelj, zagrebački rock novinar, rekao, kaže, ovo se meni ništa ne sviđa, ali tebi će koristiti. Realno. I sad, poslednjih godina je, kao što je i u segmentu rock'n'rolla puno knjiga se pojavljaju, autobiografija, biografija, tako se pojavljaju i enciklopedije lokalnih sredina. Ja imam na kraju moje knjige onu bibliografiju i mislim da to je jako koristan vodič. Sad kad je krenula korona, ja sam iskoristio to vreme između ostalog i da iščitam razne knjige koje su mi stizale u međuvremenu, za koje nemaš vremena, samo ih odložiš. Gomilaš, da. Da. Tako da sam našao neke opskurne ono, pričice koje su mi bile zgodne za knjigu, jer recimo su dva momka napisala enciklopediju hrvatskog milenijskog rock'n'rolla, dakle bendovi od 2000-te na ovamo. Onda je jedan organizator, zagrebački organizator alternativnih garažnih bendova, iskoristio isto tu pauzu kad nema šta da radi, pa je napisao knjigu u kojoj je sabrao svoje iskustva u tih 20 godina organizovanja koncerata, što je takođe bilo, nalazio sam zanimljive stvari, tako da ima jedan frajer Vinko iz Splita je napisao enciklopediju hrvatskog panka, moj drug Toše Filipovski je napisao enciklopediju makedonskog rock'n'rolla, moj drug Željko Milović iz Bara, koji se predstavlja kao jedini rock novinar u Crnu Goru, je napisao enciklopediju crnogorskog rock'n'rolla. Šta tu ima? Makadam i Perper. Ima Miladin Šobić. Miladin Šobić, tako. Rambo Amadeus. A dobro, može se reći, Nigor. Tako je, Husi. E, da, sad je to već malo živelo. Da, da, da. I naravno... Vlado Georgijev. Molim? Vlado Georgijev, da li ušao? Ne bih rekao, ne mogu sveta, mislim da Vlado... Zaobišao je popka. Da, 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 u popu. I ispada da jedino Slovenija nema svoju knjigu. Što je interesantno. Vrlo interesantno. Da jedno od originalnih scena zapravo. Da, pa sam se nešto sam se šalio sa nekim mojim drugovima Slovencima koji su blizu određenih vladajućih struktura, kao preporučite me da me angažuje država Slovenija da vam napišem istoriju. Ne bi bilo loše da jednom u životu budete na budžetu, makar i Slovena. Da, da, da. Pa to je, kad je, dakle, prvo izdanje enciklopedije je objavio Vlada Bajac Geopoetika. Onda je bilo bombardovanje, onda je sve ono bilo vrlo, vrlo teško da se napravi, a ja sam nekako, ponekad umem da budem hrčak i onda ja ceo taj honorar koji sam ja dobio od Vlade, ja sam zaboravio na njega i stavio ga u stranu kao crni fond. I uglavnom se ispostavi da knjige nema, svaki čas me neko cima, kad će, ja pitam Vlada kaže, ajde budi strpljiv, trenutno nismo u mogućnosti. Ja kažem, ti nećeš da se ljutiš da ja to uradim sam. I uglavnom sam ja te 2001. godine sam objavio knjigu i tad je, dakle, posle 5. oktobra, nova vlast, i onda su doneli neki zakon da
treba da se javiš u Ministarstvu kulture, popuniš neki formular i tražiš da budeš oslobođen nekog dodatnog poreza. Sad ja više ne mogu se setim tačno šta je bilo i uglavnom mene odbiju. Ja kao ne mogu da verujem. Naši, kao došli naši. Naši, da. Ja sam ja to negde ispričao u društvu nekom, onda je moj drugar napisao tekst o tome u novinama, onda je neka nesrećnica koja je tada bila neka savjetnica u Ministarstvu kulture, zvali su je da komentariše, ona je rekla, pa ta knjiga je tiražna i ja bih volila da moje knjige budu tiražne, znači da sam bogata. To je bio odgovor. I onda... Dobro. Onda su u to vreme na televiziji Studio B Žare, urednih vremena, i Nikola Milošević, profesor na Filološkom fakultetu, koji je bio i moj profesor, za koga sam ja mislio, sam uopšte ne seća da sam ja studirao kod njega, ja sedim i gledam te njihove razgovore, jedan put nedeljno, visprene, mudre. Odlični su bili, da. I kaže Nikola, Žare, pa vi znate da su onom Janjatoviću oporezovali knjigu. Kakav trijumf. Hvala vam zbog toga. Ali eto, znači, uskoro će ovo izdanje. Ko su nova lica? Ko su neki od najznačajnijih koji su sad uvršteni, a nisu bili ranije? Ima tih 5, 6, 10 novih srpskih bendova koji su meni vrlo zanimljivi, recimo Šajza Bita Lemon, Koji. Šajza Bita Lemon su inače muzika njihove u špici našeg podcasta. Da. Hvala im na tome. Lider benda je sin od urednice Bio Poetici. Znam, Koji lider benda je sin mog druga Nebojše Grabeža, novinara. Da, ovo je mladi glumac. Da, tako da je taman ono... Došla nova generacija, deca došla, da. Ima bend iz Niša koji mi se mnogo sviđa, zove se Bohemija. Oni su, mislim, čak 3 albuma već izdali. Nisam čuo, da. Divan, jedan onako malo hippie fazon, vrlo retro, taman, po mojoj meri, neki lepi ženski vokali. Tako da, onda sam, ne znam, uvrstio zagrebački band Porto Morto, koji su meni dosta zanimljivi, jer opet... I su dosta popularni zapravo postali među vremena, da, i ovde, da. Basista tog benda je u Rundekovom bendu i čak je na poslednjem albumu u Rundekovom se on pojavio i kao jedan od autora, što mnogo govori i mnogo lepo, znaš, da Rundek ono kao... Da pusti, da, nekoga, da. Od ovoga Zahera zapravo nije imao ko autora. Autora, ali tako? Nije, tako je. Da, autora. Ja recimo u prethodnom izdanju nemam Kralja Čačka, jer on nije ništa fizički objavio bio do trenutka kad sam ja zaključio knjigu. I ja sam jako želeo da ga imam u knjizi, ali mi nekako glupo, ali imam kao neki kriterijum, znaš, ono, neko ko nema baš ništa objavljeno, da mora to, pa makar bilo je internet izdanje, pošto više nisam ono osetljiv na to da mora fizički da bude. A fizičko je postalo vrlo relativno, da. Pa to je što reče, ja moj drugar, to ti ko vizit karte, da deliš diskove, evo. To je zapravo ploča postala opet nešto važno. Da, tako da ima, ja mislim, jedno 30 novih imena, koliko ovako izglave, kako ti kažeš. Pa dobro, oni koji su se nametnuli, koji su opet preživjeli test ovih 5-6 godina. Pa da. Pa da, recimo bio sam u dilemi da li da stavim ove Klince Slovence što su bili na Euroviziji. To koji su sad nevjerovatno popularni. Nevjerovatno, ali sam upozorio kao neću, sačekat ću. Da vidimo zbog sva će biti, da. Mada su vidim raspodali Beograd Novi Sad za 15 minuta. Ali sad to je, mene to posjeća na onaj fenomen, ono boy bandova, kad sam ja bio klinac. Pa se sećam, recimo, ajde, prvi boy band koga se ja sećam, ovde je bio Plavi orkestr. Da je imao taj neki... Ne, sad ću da se šalim s tobom. Prvi boy band je bio The Boys. E pa dobro, može tako. Peđa, The Boy i Miško. I Miško. Miško, pa da. Ali meni je, ja se sećam kao to je histerija kao Plavog orkestra, recimo, i recimo napolju tipa bendova, tipa Bros ili New Kids on the Block, to su ti koji se pojave, pa sad šta će biti, ne zna se. Ali dobro, da, ajde, mislim... Vrlo često ne prežive sindrom drugog albuma, to se pokazalo kod mnogih. Da, ali se onda ispostavilo da je neko ko je tu talentovan krene, nastavi sa svojom karijerom. Dosta boy bendova zapravo je iznedilo te, ili Justin Timberlake ili slično, to su ljudi koji su zapravo se kalili u tim bendovima. Pa ono. Ništa, kada očekujem izlazak zapravo ove novog izdanja? Mi smo prelomili već pola knjige,
ja cenim da bi to trebalo do kraja avgusta da se pojavi. A, pa dobro, taman, taman fino kad krene sezona. Mislio sam ja i ranije da će biti, ali nikad prosto... ne bude kad se misli. Nikad, nikad. Uvek u leti iskoči, drugo leto je, ljudi su na odmorima, uspore se stvari, ove, ali septembar, početak septembra je ideal, peda, tako da nećeš. Znaš da idem na promocije po pristojne temperature. Jeste, ko će novi 35 da promoviš? Super. Sad ćemo malo da vas, da premotamo filmu nazad, kao što uvek radimo ovde kod nas, da vas malo vratim, da vidimo gde ste vi to počeli. Ove, vi ste beogradsko dete, s kog kraja Beograda? Pa između Crvenog krsta i Liona, kod kafane Lipo Vlad. Upa, to je divan kraj. Jeste, to sam imao običaj ljudima da objašnjavam kad mi pitaju iz kog sam dela Beograda, govorim o ljudima sa prostora bivše Jugoslavije, ono ne kažem, ja sam u komšiluku one kafane gde je šlager pevač Dragan Nikolić išao na audiciju u filmu Ko to tamo prava. Tako je, Lipo Vlad, tako je. Kad bi ove ruže male, da. Ove, eto je zapravo divan kraj i čini mi se da je taj kraj nekako sačuvao još uvek neki svoj oblik, ove, nije toliko devastiran kao neki delovi Beograda. Ima još uvek drvoreda, ima tih nekih mirnih uličica, i još uvek deluje relativno humano za život. Kako izgledao tada? Pa ja čak moram priznati da sam imao i neku vrstu minijaturnog kompleksa kako živim na periferiji. Je li tako? Pa da, to je bilo udaljeno od centra. Znaš, mi smo išli u šestu beogradsku gimnaziju. Dobro, koje vama u komšiluku. Naravno, deo moje ekipe koje žive u centru grada išao ili u tadašnju osmu, sadašnju treću, da. Ili u petu, aha, to su kao bile fancy, udar, a mi smo bili seljaci, ono, dozgo, jer je u krajnjoj liniji u... Pričamo o jednom kilometru vazdušne linije, otprilike. A se nađemo na kilometar i pa. Ali, realno, 15 minuta peške. Da. Naravno, ali je u šestoj bilo puno gimnazijalaca iz Malo Mokrog Luga, iz Begaljice. To njima ovdavno bilo bliže. Da. I onda je nekako taj imidž bio, a pritom, mislim, bez veze potpuno. Ali... Ima šesta bilo vrlo ozbiljna gimnazija, i teška, gimnazija. I imala legendarne profesore. Apsolutno. Moji prijatelji su mi pričali te strašne priče o njima, ja sam bio kao, ok, drago mi je što nisam upisao. Bila je čuvena profesorka latinskog Evica, ja i sad se stresem, da pomislim, ona je izbacivala sa časa ako dođeš u farmerkama, ako ti slučajno prelazi kosa malo preko, govorimo o periodu od 71. do 75. kad sam je išao u gimnaziju. Da, nisu baš 50. Da, ali pritom moji drugari u 8. gimnaziji puštaju kosu u istom trenutku. Vi kao da ste u vojsci, a ne u srednjoj školi, da. I bilo je, bila atmosfera u kraju je bila jako friendly u principu, mi smo se znali svi, međutim, recimo u to vreme je maloletna delikvencija bila prilično rasprostranjena i sad je bilo potpuno normalno da ti kad ideš, muvaš se po kraju ili ideš na fakultet, da te sačekuju ovi mali džiberi i preteresaju ti džepove, uzimaju ti kintu, potpuno kao ono iz filma Crni biseri. I bili su ti gengovi neki. I sad su bili, ne znam, mnogo opasni krstaši sa Crvenog krsta, a i Lionci su bili opasni, oni se nisu podnosili. A to je bilo tuča međusobno kleševa. I onda sam se ja grebao kad naletim da me maltretiraju Lionci i onda kažem da sam Lionac i obrnuto. Da, umiljato jagnje. Bio sam negde između, da. I ono što iz današnje perspektive isto mi izgleda neverovatno, tad se pojavio heroin. U Beogradu. Da, i upravo su ti klinci krenuli da se navlače na heroin i dobar deo njih je jako rano umro, a pritom, znaš, ono nekako potpuno je bilo čedno društvo, atmosfera je bila, samo se sećam ono u razredu, se nešto njih dvoje, troje nešto šapuću, pa siranž, pa ono, ja imam pojma šta je siranž, slang iz francuskog jezika za špric. Ali mi smo živjeli potpuno jedan drugi svet. Pritom, jaka je neka građanska linija bila, ne samo tu, nego generalno u tom širem jezgu Beograda. I moji su bili srednja klasa, onako, najrasprostranjeniji zapravo sloj u to vreme neka. Pa da, tata je radio u hotelu Majestic i ceo radni vek je tamo proveo. I sećam se, ja sam imao brata blizanca i onda glavna zabava nam je kad tatu hitno pozovu sa
s posla da mora popodne predveče nešto da ide, pošto on bio šef na obavne službe, pa je on, dakle, hvali nam ne znam šta. I onda nas on povede sa sobom i uvede u frižider hotela Majestic, koji je kao otprilike soba od 10 kvadrata i police pune Švepsa, Coca-Cola. I kaže, uzmite šta hoćete. Pazi, pričamo o 66. 7. 8. godini. Da. Smo furali te Coca-Cola kao na odmor. To je bio prestižna stvar, apsolutno. Kako male stvari znači. A tata je bio 25. godište i on je rođen u jednom malom selu na Baniji i imao dva brata i jedan brat je poginuo u partizanima i onda bili su strašno siromašni i tatu su, kad je imao 12 godina, spakovali i poslali u Srbiju da izučava trgovački zanat. I sad ne mogu zamislim kako je to izgledalo, imaš 12 godina, otuđate na neki način i sedi u nekoj velikoj plani, verovatno priča sa jakim hrvatskim naglaskom i tako dalje. Uglavnom, on je imao fiks ideju porodica, kuća, dvorište. I to je uspeo da uradi. U sred Beograda? Ne, na periferiji. Na periferiji. Tadašnjoj periferiji. Sada već u sred Beograda. I kuću je zidao, na primjer, 7-8 godina, kako je to, kako se skupi neka kinta, da, i kad su najzad završili, i sad ostalo je nekog kamenja koje se koristilo za temelj i neke armature, on pozove preduzimača i kao, ajde, meni ovo višak, jel bi kupio to i šta misliš koliko to vredi? I pošto kapira da njemu to smeta, ponudi mu nešto na nivou pakle cigare Drine, on se iznervira i kaže neću i iskopa deci bazen. Mi smo imali bazen. Kakvi ste buržuji bili. Bazen je 80 cm bio dubok, zato što se mama plašila se deca ne udave. I 2-3 metra. Više kao neka velika kada. Tako je. Ali super leti značio. I sad ja čitam pre neku godinu autobiografiju Johnnya Rottena, pevača Sex Pistolsa, koji je moje godište, i koji priča kako su njegovi poreklom iz Irske, ali su živeli, prešli u London i živeli su u delu Londona koji se zove Islington, koji je u to vreme bio sirotinski radnički kraj, i kako nisu imali kupatilo i majka je subotom izvlačila drveno korito ispod sudopere, zagrevala vodu da opere njega i brata. Ali nisu imali ni kintu za šampon, nego je ona razblaživala, kunem ti se to piše, razblaživala sredstvo za pranje pločica. Pa ih je time pranje. Sad neke stvari postaju jasnije, kao eto, dakle, punk. Punk. A ja mislim, a pere i raša u to vreme se kupaju u svom bazenu. To, gde smo mi, a gde Johnny, da. Toliko o teškim godinama u Jugoslaviji. Da, loše se živelo, da. A ja sam pročitao informaciju da ste vi zapravo već kao gimnazijalac kao napravili te prve novinarske korake. I da ste počeli da saradnju sa emisijom Veče u zdravlju Nikolom Karaklajićem. To je meni jako zanimljiva informacija. Vi ste mi sad ko neka kopča s nekim tim vremenom, zato što ja sam kuklinac još kad sam čitao i ove tadašnje časopise, Jukebox Rock, Ritam i to, i provlačila se, gde god je bila neka priča o istoriji domaćeg roka, provlačila se zapravo priča o značaju te emisije i o značaju Nikole Karaklajića kao jednog pionira rock and rolla ovde. Mislim, kad čovjek vidi fotografiju, to je jedan ozbiljan gospodin, ja sam zamišljao nekog rockera dugokosog, međutim, on izgleda više kao, ne znam, kao da vodi emisiju o klasičnoj muzici ili nebitno. Nikola bio internacionalni šahovski majstor. Je, to sam teo da dodam, da sam ga znao i kao šahistu i da je on i komentarisao šahovske mečeve, on i Dimitrije Bijelica i ta ekipa na Matulović, Matanović na televiziji Beograd. A ta emisija, ako sam dobro video, je zapravo počela 1968. I ona je praktično bila ulaz rock'n'rolla na domaće radio stanice u pravom obimu. Do tada, znam iz priče moje majke, Radio Luksemburg i slični radio stanice, pa malo šušti, krči, ali ti slušaš da bi uhvatio šta se dešava.
Kako je, pročitao sam negdje da ste rekli da je još interesantnije to što Nikola nije bio član komunističke partije, što je za tako uticajnog čoveka prosto neverovatno. Kako se on tu provukao da ne bude drug član, to je neverovatno. Ajde malo čisto osvetlite nam tu emisiju, njen značaj i kako ste vi zapravo došli do njega i počeli da sarađujete sa njim. Dakle, na drugom programu Radio Beograda je bila emisija Sastanak u 9:05. Nikoli su ponudili da radi neku emisiju o toj modernoj muzici, pričamo o nekoj sredini 60. godina. I onda je Nikola krenuo sa tom emisijom, gde je puštao nove pesme, gde je pozivao slušaoce da sugerišu, da glasaju, pa ko ima neku novu ploču koja mu je stigla iz inostranstva, i ostvario je kontakt sa slušaocima. Zatim je napravio emisiju Muzički automat, to je bio starinski izraz za jukebox. Isto, poređao ploče i puštao i čitao pisma i tako dalje. I sad su urednici videli da to ono ogromnu slušanost ima, jer je de facto na programima Radio Beograda u tom trenutku bilo sve zajedno možda 2,5 sata moderne muzike. Bilo je nešto Vreme sporta i Razonode gde se puštalo i bilo je neki reklamna emisija, pa su između išle nove pesme. Nikola inače kao šahovski majstor puno putovao po svetu. Nikola je govorio 5 ili 6 jezika, onako baš intelektualac, jedan divan, odmeren čovek, i on se recimo družio sa Radojevom Korećem. Koji je donosio prve ploče, to sam čitao ono, u Beograd sa ovih putovanja. Da. Došao kod Nikola 62. godine i rekao: Nikola, ovo je sad mnogo popularno u Engleskoj. I donese single Love Me Do, Beatles. Ja. I Nikola pusti single. Znači, Radivoj Korać je doneo prvi single, da, Beatlesa u Beograd. Da. Genijalno. I Nikola to pusti 62. na prvom programu Radio Beograda i odmah ga suspenduju na primjer 10 meseci. Pa još... Kontrarevolucija. Država još nije kapirala koliko je rock'n'roll u stvari upotrebljivo sredstvo. I, uglavnom, dakle, Nikoli predlože da radi, da dobije 2 sata, da dobije termin ponedeljkom uveče i krene emisija Veče uz radio. Tu Nikola u gimnaziji na Dedinju odlazio je, on je puno išao po školama i pravio te neke, prosto mnogo je komunicirao sa slušalcima, i tu upozna jednog divljeg klinca koji se zove Petar Popović. Pecu, ja, divno. Peca postane vrlo brzo ozbiljan saradnik te emisije. I 71. dakle, Raša i ja slušamo redovnu emisiju, to se zna, ono, kao trčiš u prilike predveče i škole da ti ne promakne početak. Špica je bila uvodni bas deo iz pesme Down on the Corner grupe Creedence Clearwater Revival. To su stvar, stoji mi u glavi. I Nikola i Peca pozovu slušalce da se jave, da pošalju pismo ko bi želeo. Oni organizuju zajedničko letovanje sa slušalcima u internacionalnom kampu Bečići, i moj brat Raša napiše pismo i par dana posle toga stiže pismo od Nikole Karaklajića, kome je strašno zanimljivo Rašino pismo i on bi volio da nas upozna. I ovi... Vi se oduzmete. Oduzmemo se potpuno. I sad mi odemo u Radio Beograd, sedimo tamo ščućureni. Znaš, ono, 8. osnovne. Ja! Prolaze sve neki poznati koje je ono... I onda su... Onda su Peca i Nikola pričali sa nama dvojicom i zaključili su da bi mi mogli da budemo deo te ekipe, ali je naravno bilo neophodno da dobiju dozvolu od roditelja, jer smo bili malo. I onda su Peca i Nikola došli kod nas i mi smo sedeli na terasi, mama je bila pasionirani ljubitelj cveća, tako je to sve bilo u nekim ružama i šta ja znam, i sve je bilo onako okej. I sledeći put meni kaže Nikola: sad kad sam bio kod vas u kući i upoznao vam roditelje, sad je meni jasno zašto ste vi ovakvi. Što je mnogo lep kompliment. Sad je normalno da to je to tvoje okruženje. Da, a zapravo neko sa strane doći pa... I onda smo otišli na to letovanje i to je bio prilično preloman trenutak. Kako to izgledalo? Pa, dakle, bez roditelja prvi put. Za početak, da. Okružen sa jednog 40-50 mladih iz raznih gradova Srbije, od kojih je
većina, ne, svi su bili stariji od nas, znači gimnazije i početak studija, mm-hmm. i ti samo sediš ovako i slušaš i ne možeš da veraš. Internacionalni kamp pun stranih mladih ljudi, uveče sviraju band, potpuno ti... Otvori ti se potpuno 15 dana. Otvori ti se potpuno pogledi. Da, slušaš priče. Mladi Miša Aleksić je tada bio... Iz Ribe čorbe. Iz Ribe čorbe bio u grupi Royal. Onda su i oni malo svirali i smenjivali se. Onda, ono, plaža, gitare, strankinje. Da, da, da. Mislim, koje smo samo gledali. Nema veze, u tim godinama to je ludo. Dovoljno. Znači, to negde čoveka da okrene. Jako, znaš, i onda recimo bila je jaka propaganda u mojoj osnovnoj školi kad se odlučivalo koji jezik da se uči i oni su, baš su nas otrovali da mora ruski da se uči, da je ruski važno. Moji roditelji su se suprotstavljali tome kao učite engleski. Ne, Raža, ja kod tukci zapeli da učimo ruski. Anyway, tako da... anyway. Tako da, ja nisam znao engleski. Mm. Ja sam tog leta shvatio šta znači govoriti jezike. A sa druge strane imaš ovog divnog čovjeka, pedagoga Nikolu, koji te polako te uvodi u stvari koje su ti bitne za život. I Nikola je imao tu taj touch komunikacije. Nikola je, voleo je rock'n'roll, ali je on ukapirao koliko je rock'n'roll dobar mamac za razne druge stvari. Mm-hmm. I emisija već uzradio je, recimo, par godina kasnije, pošto su bile te priče, i dugokosi, i čupavci, padavičari, neupotrebljivi i tako dalje, Nikola i Peca prijave slušalce na radnu akciju, zaboravio sam da je bila radna akcija, i to je bila Brigada najbolji drugovi, emisija već uzradio, i išli su na radnu akciju. Malo se ljutno Nikola na mene i Rašo što nismo hteli da idemo, se išlo na more. Taj deo ćemo da preskočimo, da. Pa kako izgleda ta vaša saradnja sa njim? Šta ste vi tu doprinosili? Pa, dakle, recimo to što sam rekao, kako Nikola volao da ide u pohode školama, da tako kažem, mm-hmm. i onda dođe kod nas u gimnaziju, i onda tu mi sad kao organizujemo ko će, s kim će, šta će da se priča, mm-hmm. onda je neke, znaš, kratke priloge, prikaze koncerata. Sjajno. A Nikola je bio u fazonu da je prerano da se razmišlja o honoraru, nego su nama honorar bile karte za koncerte i ploče koje smo dobijali. Ako čitao sam da je zapravo ta emisija između ostalog organizovala i koncerte, da je toga bilo, da je bila neka čuvena svirka U grupe na brodu. Ima, to je divno bilo. Kako to je izgledalo, kod prilike oni piratski brodovi, da. Engleski što se malo udalje od obale i onda puštimo muziku. Kako je to izgledalo? Pa to je bilo... To mi dan danas zvuči super, to i dan danas da se desi, to je bilo zanimljivo. Dobro da se ponovi. Da. To je bilo za dan mladosti, za 25. maj te 71. godine i Nikola je na neku foru dobio brod ratne mornarice, koja se i kad je u reci Dunavu i Savi se zove mornarica. Da. I onda se emisija uživo emitovala sa broda koji je plovio Savom i Dunavom i U grupa je svirala. I sad, to je prenošeno live? Da. Upa, to je bilo i sad strano. Nas 40-ak odabranih smo bili tu. Emisija. Publika kao neka. Da, ono prijatelji emisije, drugi muzičari. A on vodi, priča tu sve, najnormalnije kao i studija. Da. U kakav spektakl. Da. I znam da je bila organizacija tog nekog čuvenog koncerta, da li u Domu sindikata, gde su nastupio i Bijelo dugme, valjda i Smak, i da je to prvi nastup Smaka zapravo bio. U Beogradu. U Beogradu, da. Dakle, emisija već uz radio je počela na dan Radio Beograda, mm-hmm. 10. novembra, ako ne grešim, i onda su Nikola i Peca nekoliko godina uzastopno na rođendan emisije već uzradio, pravili koncert u Domu sindikata. Mm-hmm. I to je stvarno bilo... Tradicionalno, onako, da. Da, ja se sećam to kad se pojavilo Bijelo dugme, ja kao ne mogu da veram, ovi na onim slajderama, visokim čizmama. Da, su gledali fenomenalno tada, da. Brade, kose, Bregović nosi gitaru prokleto nisko kao Jimmy Page. Da. I kreće sad ono, topom ću te gađati. I tog trenutka ti vidiš da će ovi da budu veliki. Da, to nema. Jer je povezano ono kao i rock'n'roll i narodnjaci i kao sve, gotovo, neodoljivo. Tako da su Nikola i Peca bili mnogo značajni za
pretežno beogradsku scenu. Sad ali da su mnogi dobili priliku tu zapravo. Pop mašina je bila na neki način kućni band. Emisija je već uzradio. I Pop mašina je dakle bila progresivni band hippie orijentacije u kojoj su bili Nemeček, glavni Nemeček i Zoran Požinović, gitarista pokojni, i oni su bili u fazonu to kao Grateful Dead. Dugačke svirke, improvizacije i sviraju besplatno. I onda smo mi, ja sam sa Robertom, pitao Robert kaže može, onda smo mi napravili koncert Pop mašine kod nas u gimnaziji, velika svečana sala ima, i kao humanitarni koncert, da se skupi kinta za neke od učenika koji nemaju, ne bi mogli da idu na ekskurziju. I znam da smo jedva dobili dozvolu za to, pošto mislim da nije bilo takvih rock'n'ovo koncerta u gimnaziji pre toga. I sad ja moram da idem kod tadašnjeg direktora da mu objasnim sve i da dobijem dozvolu. Meni malo duža kosa. I sad ja ako uguram kosu pod onu, nosili smo i školske jakne plave, ja neko ko retard dolazim, ne smem, pomeram glavom da mi ne ispadne kosa. A pritom sam tati spomenuo jednom prilikom kako, evo, direktor naš Opalić, on neko, kako se preziva? Ja kažem Opalić. Bogati, pa u selu pored nas su bili ti neki Opalići. I sad ja dolazim, sedim tamo u frci i počinjem objašnjenje. On kaže, Janjetoviću, da vas pitam, odakle je vaš otac? Ja kažem, iz sela Veliki Šušnjar. A kako vam se deda zove? Ja kažem, Jovan, vidite ovako. Jovan, vaš deda, je mene držao na krilu i kupovao mi svilene bombone ispred prodavnice. I sve može. E, ali je jedan od problema bio upravo zbog ovih delikvenata u kraju, da samo učenici gimnazije smeju da budu na koncertu. Da. I sad ja sam, znali smo da će to biti incident, jer će ovi hteti da probiju po svaku cenu da uđu. I ja sretnem mog druga koji je prešao na tu, da kažem, tamnu stranu, i ja ne znam odakle meni ta pamet, ja nisam znao za Hells Angels i probleme koje su s tom Altamont, imali. Altamont. Vada se nije ni desio tada još Altamont. I uglavnom, ja mu kažem, e, Beđa, radimo to i to, ovaj, bi ti i tvoja ekipa došli da vodite računa o bezbednosti. Oni su došli, bili najdisciplinovaniji. Redari. Pa da, ispoštovani su, što bi se rekao. Da. Tako sam sa nekom ludačkom intuicijom sredio i taj problem. Odlično. Ali hoću da kažem, preko emisije već izradio i Nikola, stvarno toliko toga zanimljivog se dešavalo, i ja sam zaista imao prilike da slušam bendove na samom početku. Znaš, grupa S vremena na vreme, takođe na neki način bio Ljuba Jasim, da. Da, i kućni bend Radio Beograda, oni su mnogo radili songove za razne emisije. Suncokret, ja sam Boru Đorđevića upoznao na primjer 73. godine, kad je on bio akustičar, onako. Klinac, 20 godina, da. Ali to je bio u stvari fina inicijacija u to društvo zapravo. Pa da. Tu se napravi odnos koji onda opstane sve ove godine zapravo. A jel to, pošto pretpostavljam da je sledeći korak bio negde i pisanje za takozvanu omladinsku štampu iz tog vremena, a mislim, danas je malo teško objasniti ovim novim generacijama značaj štampe iz tog vremena. Mislim, kao što im je teško objasniti značaj radija. Kao to su sve neki formati koji su, ajde kažem, preživeli su, ali prosto u mnogo manjem obimu nego što su tada značili. U ono vreme biti u novinama je bilo nešto, a biti na naslovnoj strani novina, to je... Završio si posao. Završio si posao, da. Kad ste vi počeli da pišete za časopise? U proleće 76. godine mene Nikola Karaklajić odvede u Politiku i kaže, ajde da priprema se za Novi list, hoću da te upoznam sa urednicom Verom Smiljanić, da vidimo da li bi ti tu mogu nešto da radiš. To je bio list Zdravo. Aha, Čuveni list. Koji je onako tineđerskog profila bio. I ja sam počeo pišem za Zdravo. O čemu? Prvi tekst u prvom broju, koji je čak najavljen i na naslovnoj strani, napravio sam neku vrstu intervjua ili monovjua mog druga Ivana Pavićevića, koji je autostopirao po Evropi i koje je prethodnog leta stopirao po Italiji, i pošto je znao italijanski jezik, kupio je tada aktualnu knjigu Enrika Berlinguera,
i vođe italijanske komunističke partije. Knjiga se zvala nešto otprilike, nešto za jedinstvo naroda, onako neki ono, da kažem, levi pristup. I on je krenuo to da čita, ono, čeka, stopira, drži palac i čita, onda je pročitao u nekim novinama intervju s njim, gde on rekao kako Ferragosto, dakle, avgustovske ferije provodi na nekom ostrvu u selu, dakle, poreklom. I onako pravo stopom u to selo. Sedi na trajekt, siđe u luci, vidi dvojicu karabinjera i pita Dove Enrico. Oj, ga ti znaš? Kaže, ne znam ga, nego bi volio da ga upoznam. Eno na vrata. I on tuk, tuk, tuk na vrata. Otvori. Sa sve knjigom pod mišku. Da, otvori kućara. I on kaže, ja sam student političkih nauka iz Beograda, volio bi da upoznam Enrica. Ona kaže, on sad spava, odmara se popodne, evo sedi tu, sačekaj. Pojavlja se Enricova ćerka, koja se upoznaje sa Ivanom i žali mu se kako je pala na popravni iz matematike i kako je Ćale ne da nigde da ide, nego mora sedi pod kaznom, sa mamom. Pod kaznom, da. I da sprema. I kaže, Ivan, ja počnem da ono, rešavam neke zadatke i tako, i pojavlja se ovaj onako raščupan. Da, iz Remke. I kao, ko si ti? On mu objasni, oni sednu da pričaju i Ivan ostane 3 dana kao gost kod njega. Ma je li moguće? Eto kakva sad, priča. To je moj prvi tekst u životu. I pritom smo slikali Ivana, ono kao fejkovo je da stopira i tako dalje. I ta sličica je bila na naslovnoj strani uz nekog drugog. Nije ni važno. Ali naš prvi tekst u životu da ti najavljen bude. Da. I onda 20 godina u tom trenutku, da, to je baš... I onda je Vera smislila, pa je u sledećem broju izmišljeno pismo gnevnog čitaoca koji je rekao kako vas nije sramota, ono, da lažete, tako ste se to izmislili. Izmišljeno, da. I onda smo fotografisali i stavili, pošto mu je Enrico čestito Novu godinu, svojom vizit kartom na kojoj piše a mio compagno, Ivan. Ja, znači, crno belo, korpus delikti. Odlično. Tako da sam ja tu prve trikove novinarske ili medijske počeo da učim, ono, sa tom forom kako da zakuvaš, ono, jer ja sam sretao neke ljude koji pozorno vidio sam ti onaj tekst, ali ono, brate, laže Ivan. A da li to vreme, kao mogu da ti proda priču kako je hteo, znači ti nemaš način da proveriš, danas u 3 klika možeš da vidiš da li neko bio, nije bio, mislim, odlično. A onda se širi ta saradnja, pišete za još neke novine, kad krećete u Džuboksu da sarađujete? Prosto je to kao najveći časopis tog vremena. Pa, bio sam na koncertu, Bijelo dugme na Partizanovom stadionu organizovalo celodnevni rock spektakl, 79. godine u jesen, i tu su se pojavili potpuno novo prljavo kazalište, razni bendovi. A to je da otvorilo malo vrata nekim bendovima da budu pred većom publikom. Da. I ja sam tamo bio u nekom backstage-u improvizovanom i tu stojim i pričam sa Milisavom Ćirovićem, u to vreme urednikom Džuboksa, i on kaže, a što ti ne počneš da pišeš za nas? Jugo, hoću, naravno. Znaš, jer ja moram priznati sad da to ne zvuči lažno, skromno, ali ja nekako nikad nisam kucao na vrata i rekao, ja bih volao. Mislim, a volao bih, ali mi nekako to bilo bez veze. I u stvari, napraviš 3-4 efektna teksta, onda se samo vrata otvaraju samo od sebe. I tako sam počeo pišem za Džuboks i u početku sam ja bio prilično nesiguran u svoje znanje o rock'n'rollu, da bih kao pisao recenzije, kritike i tako dalje, nego sam išao na intervjue, onda sam recimo volio da pišem prikaze knjiga koje su imale dodira sa rock'n'rollom, onda sam imao jednu rubriku neočekivani gost u Džuboksu, pa sam tu radio intervjue sa Jimmyjem Stanićem, na primer. Stjepan Jimmy Stanić. Jimmy Stanić. Da, pa sa Borisom Bisetićem, pa sa Đorđem Novkovićem. Dobro. Nakon se izokolo, jer prosto mi je bila neka ideja, novina je muzička i mora da pokriva, znaš, kao što pokriva i jazz, kao što pokriva i elektronsku muziku i rock'n'roll i tako dalje, da i ovo što pripadajuće sceni, da tako kažem. I onda krenuo novi talas, onda je sve bilo veoma lako. To je bilo negde moje sledeće pitanje, kako dolazi do tog prevrata na prvo koma? Gde je
pošto, jel, napolju 75. 6. kreće punk, 77. taj talas onako ozbiljno radi. Šta se ovde dešava u to vreme? Ko su prvi prevratnici, ko su prvi bendovi, jel dolazi to iz Slovenije, da li kreće od njih tamo, da li kreće od Pankrta, da li kreće od Parafa iz Rijeke? I Rijeka i Ljubljana, dakle nama prve informacije stižu iz Rijeke i Ljubljane, ja sam baš za Jukebox tak, možda 79. na primjer napisao tekst o toj novoj sceni, o kojoj se relativno malo znalo u Beogradu, ali sam imao prilike da čujem neke pesme i pisao sam o tome koliko se pojavljuju nove teme u rock'n'rollu, koliko pevaju o stvarima o kojima niko ranije nije pevao na ovim prostorima. I, i prosto se proširila priča ko požar. Pre neki dan sam dao intervju za Splitsku slobodnu Dalmaciju, pa me je novinar pitao ta teza kao zahvaljujući Titovoj smrti je novi talas nastao. Ja mislim da je to bila vrlo zgodna koincidencija. Dakle, Tito umro i pojavila se generacija izuzetno talentovanih ljudi. I ovi sad odmah su skočili da pokupe delove vlasti i uopšte ne razmišljaju šta rade klinci. I za njihovih leđa se desio novi talas, desilo se. Pa da nije zanimao. Da. Ali bi se novi talas desio i da Tito umro 5 godina kasnije ili 5 godina ranije. Prosto ti, sad stvarno iz današnje perspektive kad pogledaš, dakle Tito umro 4. maja 80. godine, Subotički festival koji se održavao za Titov rođendan 25. maja, te godine je pomeren na jesen, jer nije u redu, i u jesen na Subotičkom festivalu se takmiče Šarlo Akrobata i Doli, Električni orgazam, Film i Haustur. Takmič. Ko je pobedio? Film. Kao najkomercijalniji od svih. A ne znam, ja mislim da je bilo jezivo teško. Zavisi koju pesmu imao. I Doli su, čini mi se, drugu nagradu dobili zašto su danas devojke ljute. Znam da sam ja bio fazonu, pa to vam, imate boljih pesama, imate jačih pesama. Ali je potpuno nebitno, prosto su oni se tada upoznali, u krajnjoj liniji, tad su postali dobri prijatelji. Tad je stala scena zapravo, ali tako kako se pove. I da je bila priča da su zapravo beogradski bendovi ubijali u Zagrebu i Ljubljani, a oni odande u Beogradu da su bili popularni. I da se zapravo, kad dođe u Beograd, ne znam, Azra ili Film, da je to... Jest. Mislim, bili su oni veliki u svojim gradovima, ali je prosto to kao taj neki šarm je Zagreb imao u Beogradu i Beograd ima ogroman šarm. A i kad Zagrebčan je uspeo u Beogradu, uspeo je i obrnuto. Da. Mislim da je to bilo. Da. I dobro, bila je ta lepota, kažem, tog vremena sa nekoliko centara muzičkih. To je isto. Postojalo jednostavno takmičenje. Novi Sad je bio jak. Izuzetno jak. Pa dobro, da. Prvo Pekinška patka, pa Luna, La Strada, mislim, Tišmini projekti, Laboratorija, da, kao genijalan bend iz tog vremena. Rane boje, ne znam, i sve ostalo. Da. Obojni program isto. Nas 80. godine. Da, stalno zaboravljam, pošto oni su prvu ploču objavili kad 90. Ili 89. Ali 10 godina im je trebalo da dođu do ploče. Ali zato Remek Delo, ako ništa drugo. Da, dugo su je pravili, pa je vredila. I, jel, bila je neka posebna atmosfera u to vreme. S jedne strane, kao umire Tito, nastaje taj neki moment kao nesigurnosti, šta će biti posle. S druge strane, ovde vri kreativnost, izlaze bendovi. Kako izgledalo to tada? Ja sam imao neku blesavu, nepromišljenu patriotsku žicu. I ja sam puno stopirao po Evropi tih godina. Onda se vrlo često dešavalo, kad te neko pokupi negde na zapadnoj Evropi, po zapadnoj Evropi, i kad kažeš da si iz Jugoslavije, gotovo redovno je bilo pitanje šta će biti posle Titove smrti. Ne, to pitanje mnogo vređalo. Ja, vi ste imali odličan odgovor. Sahrana. Realno. Šta ide posle smrti, pa sahrana. Zato što sam ja mislio da će ta država da opstane. I posle Tito, da. Da. I tako da, to kao Tito bolestan i Tito umire, ja sam to više fenomenološki onako pratio. Imao sam 18 godina. Mora umre, pre ili kasnije, da.
desit će se i to što smo mislili da se nikad neće desiti. Meni je bilo sad, naravno, isto za sad nisam pametan posle bitke, ali sam ja bio kao, ljudi plaču masovno po ulicama. Kao, zašto plaču? Pa Bogu, mislim. Onda se setiš, naravno, Hemingwaya, za kim zvona zvone, ne znam, i za mnom, i tako dalje. A sa druge strane, mi imamo swinging Beograd i Zagreb u tom trenutku. Da, da. To su neprekidne neke aktivnosti, neki događaji. SKC kao neki generator, čini mi se, u to vreme. SKC, da. Naravno, pa i Dom omladine je bio, ali je Dom omladine bio više old school. Dom omladine je imao ta čuvena Beogradska leta, gde se svake večeri tokom leta su se smenjivala amaterska pozorišta, koncerti Ibriza Jusić, Suncokret, da, Rana riblja čorba, u krajnjoj liniji 79. Dobro, da. I prosto uveče si timo šta da radiš u gradu. I bio je taj, ajde da kažem, malo šminkerski moment stajanje ispred ugostiteljskih objekata. Aha. I svake sezone neki ugostiteljski objekat. Kao Cvetić, recimo. Cvetić. Trgu, onda jedne godine iz nepoznatog razloga smo se skupili ispred Lovca. Dakle, aha, malo iznad Cvetića. I to je stvarno bilo. Da, to je bio buljuk ljudi, da, ja se isto sećam, krajem 80-ih, onaj SM kafić, kako se zvao, tu nije moglo da se prođe, busko i trubi da prođe, da, da, da. I isto tako i u Zagrebu bilo, dakle imao si kavez, zvečku i blato, i bukvalno ti ne moraš da se najavljuješ nikome, odeš u Zagreb, staneš oko podneva ispred zvečke, a zvečka je jedno dupe, ono. 4 kvadrata od ove firme Zvečevo i tu su oni prodavali kafu, aha, zato se zove Zvečka. I zato i iz nekog razloga je postalo popularno. Strogi centar grada, aha, aha, kod HNK, preko puta je, dakle, to blato koje je bojemsko, gde je Tim Ujević bio, gde je jeftino piće, ali kad je lepo vreme, se ispane napolju da budu viđeni i da vide. I to se zakrči. Ti samo gledaš na krovovima automobila stoje šoljice od ispijene kafe i one žene u borosanama trče povremeno, pokupe sve i izdaju ponovo. Dakle, hoću da kažem, to je bio Facebook. Da, i to je ti bilo tu mesto, dođeš, i svi su tu. Sem muzičara koji su baš na nekoj tezgi i tako. I ja sam stvarno imao tu privilegiju da, zahvaljujući opet nekim od muzičara koje sam od ranije znao, na primjer članovi hippie grupe Drugi način, oni su mene uveli dobrim delom u tu ekipu, kao što je Parni valjak, Rano kazalište, film i tako dalje. I ovaj, i prosto je, ne znam, impulsivno je sve bilo, niko nije razmišljao, samo si išao. I onda jedan put, znaš, pojavljuje se taj Zagrebački polet, Omladinska novina, koja od dosadne socijalističke novine, a bila je glasalo Saveza socijalističke omladine Hrvatske, postaje promoter novog Talasa, promoter novog načina pisanja. A ko je stajao iza toga? Ko su ljudi koji su promenili taj polet? Nekoliko urednika su bili jako bitni. Zoran Franičević, nažalost pokojni, izuzetno dobar novinar, onda Ljuboža, kad mi stane mozak, isto zagrebački poznati urednik, sjetit ću se, pa ću se vratiti na to. Uglavnom, oni su jako otvorili vrata tih novina. Kako je počeo da piše tamo? To opet bilo... Goran Gajić, recimo, evo, ja sam za Gorana Gajića saznao tako što je pisao prikaz koncerta, pre nego što je počeo da režira, pisao prikaz koncerta električnog orgazma, u tom prikazu je više pričao o tome kako se popeo na binu i igrao sa njima, nego kako je bila svirka. A Gajić i Zoran Pezos u to vreme imali onu veselu televiziju, takođe jednu udarenu ono formu. Jaj, čekaj, je li tu bio i ovaj Gobac, Milan Blenton, njegov alter ego? To je kasnije. Stereovizija, nego ste zvala kasnije. Sjećam se, da, to je bilo posle, da, ali to je bilo genijalno. I ono što je jako bitno bilo, što smo mi iz Beograda i iz Džuboksa puno pisali za polet i kasnije za start. A oni su opet puno pisali za Džuboks. I to je isto bila fenomenalna interakcija. Znaš, onda sad upoznaš Zlatka Gala, rok novinara iz Splita, upoznaš Marijana Ogrinca iz Ljubljane, upoznaš Gorana Lisicu Foksa iz Rijeke, i prosto smo mi bili nekakva mreža i sve je funkcionisalo najnormalnije. Ono,
stava, fiksni telefoni i pisma. Ti, da, ta štampa je bila bitna, bila je zapravo uticajna, bili su ono, taj Start, Reporter, Duga u Beogradu kao izuzetno uticajan ovaj časopis. Ovaj, e sad, a gde tu Sarajevo? E pa Sarajevo je jako kasnilo. Inače, samo još jedna, znaš da je srednjoškolac Teofil Pančić bio call porter Poleta, prodavao ga je na... Ja mislim da sam to čitao, ne, mladi Teofil, što on zapravo tada živio u Zagrebu, Zagreb. Da nije morao da izbegne, da. Ovo, pa Sarajevo je kasnilo jako, sad ja nemam baš neki pravi... New Primitivza nije bilo ničega zapravo... Bilo je ovih mega bendova. Ne, Indeksi, Bijelo dugme i to, naravno, naravno, ali za ovaj novovalni talas su oni zakasnili. Zakasnili jako. Pa su napravili jako. Svoj. Pa napravili svoj, da. Prosto je, čini mi se da je tamo bila prejaka ta old school muzička klima, ali recimo sa Gorčinom Stojanovićem, koji je tada živeo u Sarajevu, sam pričao, on mi je napravio nekih 15 punk bendova koji nisu izašli van svoje ulice, ali je očigledno bilo. To je priča samo... Miljenko Jergović, da zapravo tog punka ipak si gledao šta se dešava Ljubljani i Zagrebu za punk. Da, a i verovatno nije bilo, kako bih rekao, kalibara autora. Da, ima i toga. I da. To je verovatno bilo više, kao sviramo Pistolse i ovo i ono, a imamo svoje pesme u tom maniru koje ne odskaču. Znaš, ipak ti kad uzmeš u obzir ove ključne bendove Novog talasa, oni svi imaju svoj vrlo jasan profil. Jeste, na prvu notu znaš da su oni i to je prepoznaješ. Da. A još nešto da pitam, o značaju, mislim da je to, kasnije doćemo do toga da ste se i vi bavili izdavaštvom, ali Jugoslavija je zapravo bila ozbiljno diskografsko tržište. To se isto negde zaboravlja i to je, tu je postojalo nekoliko ogromnih izdavačkih kuća, pre svih Zagrebački Jugoton, kao verovatno najveća, najuticajnija kuća, zatim PGP, RTB u to vreme, pa je bio Diskoton, Diskos, ne znam, Helidon, Suzi, Jugodisk, RTV Ljubljana, dakle, bilo je različit, bilo je usko specijalizovano, znao si ja, kad vidiš ovde, to neki težak narodnjak, da. Ali si takođe znao da će iz Helidona da stigne nešto jako zanimljivo. Da. Retko, ali dobro, da vrlo, pa prosto butik izdavaštvo, mali obim, mali kvalitet, čisto da malo, ako možete to da nam osvetlite, prosto malo se zaboravilo zapravo uticaj milioni štampanih ploča, koliko je zapravo su moćne bile te izdavačke kuće. Pa to je, kako je dugogodišnji muzički urednik u Jugotonu, Siniša Škarica, otprilike objasnio da je to bio kapitalizam u socijalizmu. Da su oni funkcionisali vrlo po tržišnim merilima i da se jako ono razmišljalo o uspehu. Naravno da je bilo sad, ako recimo Daniel proda 700.000 albuma, to je ogromna zarada i naravno da od dela njegove zarade bilo finansirano objavljivanje dela savremene klasične muzike. To je tako svuda, naravno. Da, veoma nekomercijalnih stvari, ali to je prosto funkcionisalo veoma profesionalno i zaista sa razmišljenjem o tome ovo mi moramo da imamo nešto što se prodaje. U momentu kad ti u toj zemlji imaš nefunkcionalne fabrike, imaš železare koje prave ozbiljne minuse, gubitke, imaš propagandne fabrike automobila, bez obzira što je Fića ono, svi smo sentimentalni na Fiću, ali hoću da kažem, u određenim delovima industrije se razmišljalo o imidžu, o pokazivanju moći i uspeha, a u diskografiji je bilo ono, računaljka, podvučeš crtu. Plus minus, da. Vaš album je loše prošao na tržištu, nažalost, teško ćemo objaviti sledeći. I onda je bila i ta vrlo bitna tržišna konkurencija. Ali su ulagali u promociju zapravo, ja sećam, reklame su išle na televiziji za nova ploča kad se pojavaju na Ptičica i to, i meni je nezaboravno kad uzmem Jugoton i prvo pročitam urednik Siniša Škarica i Veljko Despot, to su mi bili kultna imena, ali te ploče su izgledale
ozbiljno. Dakle, i tu su bile i licencnih izdanja, dakle, da. I tu je Jugoton, čini mi se, opet prednjačio, ovaj, brže su stizale zapravo ploče koje su oni licencno objavljivali, ali i domaćih izdavača. I ono što znam jeste da su oni zapravo dosta ulagali u te izdavače i da je tu bilo... Izvođače. Izvođače, da je tu bilo, recimo, ovaj, ne znam... remiksuju se albumi u Londonu. Da, snimaju se u Abbey Road studiju u Londonu, dakle, ono, juče snima Paul McCartney, danas snima Bijelo dugme. Mislim, na tom nivou, više manje, ajde, kažem, ovaj, karikiram, ali nedaleko od toga, da su neki producenti svetski angažovani da rade te albume i da je to nešto što je danas apsolutno nezamislivo. Dakle, da sad ti neki band pošalješ tamo i da dobije taj tretman, da boravi 3 meseca u Londonu i sve što ide uz to, ali na kraju, kažeš, proda se 700.000, pa nije problem. Postoji priča, nikad mi to Škarica nije potvrdio, ali mislim da se to pojavilo u knjizi Dušana Vesića o Bijelom dugmetu, da je jedna od stavki, kad su snimali u Londonu Bijelo dugme, jedna od stavki koja je trebalo da finansira Jugoton bio kokain. To sam i ja čuo, da. Stoji postavka, kokain, cocain. Reprezentacija. Da, bukvalno, nek ide sve zajedno. Ali hoću da kažem da su, dakle, ti veoma tiražni muzičari imali uslova da stvarno opušteno rade i u krajnjoj liniji, ono čujeno, da su Idoli 600 sati snimali Odbranu i poslednje dane u studiju 6 Radio Beograda, koji nije bio jeftin. A objavili ga... A gde je objavljen na kraju, u Zagrebu? Ne, to je Zagreb se i finansirao. A se finansirao ovde, aha. Nego je bilo kao, dobar je studio, tu će da rade i potpuno opušteno. I to je, i to ti isto govori kakav odnos ima izdavačka kuća prema tebi. Ali su i definitivno tamo očigledno imali malo veću žicu, jer su svi ti ključni neki naši ovdašnji album izašli tamo, iz Novog Vala. E pa sad, to je, dakle, za to je veoma zaslužena Siniša Škarica, a sa druge strane, za to su veoma zaslužni i urednici u PGP-u koji to nisu kapirali uopšte. Oni su prosto zaostajali. Pa ne, to je bila ekipa, odlična ekipa, ali džezeri. Aha, to njima nije bilo blisko. Nisto razumeli. I takođe odlična urednička ekipa, ali za narodnjake. Aha. I sad ti imaš onu isto čuvenu priču, Šarlo Akrobata snima album za PGP. I na pola snimanja ovi dođu urednici i šokirani, ono, i kao u šta smo mi ugazili, ono, daj da se oslobodimo što pre, i oni prodaju taj materijal Jugotonu. Ja, ovi... Daj. I to je stvarno iz današnje perspektive blesavo da su neke od najvažnijih ploča beogradskog rock'n'rolla izašle u Zagrebu. I dan danas izlaze ove remasterizovane ploče, fenomenalno spakovane. Mislim, kako kažem, negde je možda i dobro što je tako, jer taj Jugoton, sada Croatia Records, je ipak, čini mi se, profesionalniji i to pakuje bolje. Ja ću da ti kažem, ja radim, dakle, to dopunjeno izdanje enciklopedije 2001. godine. Ne, ili je to bilo sa 2007. Nije ni važno. Uglavnom, odem u PGP, gore u Košutnjak, da vidim šta oni imaju u arhivi od fotografija. I ovaj me lik pošalje pred neki metalni onaj orman kao u vojsci. Ja otvorim i unutra su ovako delovi rešenja za omote. Sve pobacano, zgužvano. Ja kažem, dobro, a slike... Dakle, izađem praznih ruku. Siniša Škarica u tom trenutku objavio onu knjigu Kad je rock bio mlad, i u slovenskom rock'n'rollu 60. godina. I sad ja šaljem mail Siniši i kažem kako ću doći za 10 dana u Zagreb, da li postoji mogućnost, ako ima, dok je radio tu knjigu, nekih slika koje tih i tih bendova napišem u 2-3 benda, pa da li bi mi ustupio? Kaže Siniša, naravno, kako da ne, kao reci, napiši šta sve. I ja stavim jedno 40 bendova. Mi se nalazimo sa Sinišom, nešto sam ga upoznao sa nekim beogradskim izdavačima ovde. Završimo sastanak, popijemo kafe i ništa. Meni neprijatno, pitam Sinišu, ukapiram da sam preterao, da sam alav i da stvarno nije fair. Posle 15 minuta meni zvoni telefon i kaže Siniša, jebem ti, pa ja sam zaboravio, ti dam DVD. Drago mi, Narest je sve ispeko stavio na DVD i tako dalje, daj se vrati.
450 fotografija iz 60-ih godina sam ja dobio od njih. Dobre rezolucije. Naravno, sve pripremljeno. Ja, profi. Bilo profi, ostalo profi. Da, pa eto, i to nešto govori, da. Znaš, opet i da se vratim i na taj rezultat tih ozbiljnih tiraža licencnih. Mi kad smo odlazili u London, kako uđeš u diskografsku kuću i kažeš da si iz Džuboksa iz Jugoslavije, ti si tretiran kao da živiš tu u Londonu. Aha, znali su za to i imali su respekt. Znali su, naravno, jer su imali rezultate koliko se koja ploča u kojoj zemlji licencno prodala. I zapravo je Jugoslavija bila tržište. Tako je. I tu se ništa nije promenilo zapravo. I to je, stvarno su bile te varijante, ono, Kremerija u Londonu, ne sećam se više koji koncerti, ali kao zovnemo koncertnu agenciju, predstavimo se, hoćemo karte i sad kao ovi Glovo sad u ono vreme, ono frajer, bajker na motociklu dolazi, mi smo na Wimbledonu stanovali, donosi nam na noge karte za koncert. Mi iz Jugoslavije. Dobar osjećaj. Jako, si neko i nešto, da. Onda ja sam 91. u jesen pobegao od mobilizacije u London i isto tako krenem po diskografskim kućama i sad vidiš, ti ljudi znaju da je rat u Jugoslaviji i sve kapiraju i samo se prave ludi kao omogućuju mi i koncerte i ovo i ono, iako znaju da to tržište više ne postoji. Da, ali da, prosto da. For all time's sake. A dobro, to je ono, da, i za neki minuli rad i za poštovanje. Da, tako da. Je. A pitanje je još jedno tih festivala, recimo, to je meni isto zanimljivo, raspad Jugoslavije vas zateko na mestu direktora ovog Subotičkog festivala. Spominjali ste zapravo taj kao Subotički festival u vremenu ovog vala, recimo da je to Subotički festival, rekao, ako se ne varam, on recimo izbacio neki, ne znam, recimo Lebi Sol kao pobednika pa u prvi plan i slično. Koliko su bili značajni ti festivali? Nekako ovde kod nas preživjela samo ta Zaječarska gitarijada, više manja, i to je onako već pitanje šta je. Već dugo zapravo pobednik te gitarijade ne znači ništa. I ja ne mogu baš da se setim, ne znam više, od možda benda Mravi, poslednji koji je nešto pobedio na gitarijadi, Rudićevog, da je kao i nešto zvučao okej i relativno moderno, nakon toga, ne znam da se vi sećate nekog bitnog koji je pobedio. Ne, znam da nema. Da. A recimo, taj Subotički festival, on je, šta se desilo s njim, on je zamrao. Pazi, to je država finansirala, naravno, kao i većinu drugih stvari. I to je isto išlo, da kažem, po partijskoj liniji, su samo stizale tipa Pioniri Subotice, čuvena fabrika. Aha, samo, bit će sponsor, da. Da. I festival je bio jako skup, ali je, ne znam kome, stalo bilo do njega. I mi smo stvarno imali potpuno odrešene ruke. I vrlo udobne uslove. Raspiše se konkurs, stigne 250 traka iz cele Jugoslavije. Mi meseci i po dana pre festivala sedimo 3-4 dana tamo u Subotici, preslušavamo, odlučujemo, napravimo uži izbor, pozovu se ljudi, dođu, odsviraju. Žiri bude neki relevantan. Pa mi. Da, a ko ste to vi? Recimo to na kraju, ko je bio, ko su bili članovi žiri? Vlada Stakić, u to vreme novinar Roka. Sećam se Vlade, da. Ognjen Tvrtković, muzički novinar iz Sarajeva. Malo pre spomenuti Marijano Grinc iz Ljubljane. Ko je bio iz Hrvatske? Znači, bio je po ključu žiri, je li tako? Pa, prilično. Da, opšte. Bio je i Toni jedan iz Makedonije. Da, baš po ključu. Zato što je nama bilo bitno da imamo ljude iz svojih republika koji su nam sugerisali nova imena. Tako je. Jer smo mi imali i odrešene ruke po pozivu. Dakle, bend se nije prijavio, ali ih mi pozivamo jer smatramo da treba da se pojave na takvom reči. Ko je pobedio te poslednje godine? E, to je isto zanimljivo. To sam isto sad pričao za Slobodnu Dalmaciju. Dakle, tada smo imali Majke, Daleku obalu iz Splita i Hrepa, basista Daleke obale, napisao pre par godina neku vrstu autobiografije o bendu i onda priča kako su doputovali iz Splita
dan i po su verovatno išli vozom, stigli pred halu sportova u kojoj nema nikoga, su na primjer došli u cik zore ili tako nešto, i kao tu je ovaj noćni čuvar i oni mu kažu, mi smo iz Splita, takmičimo se na festivalu, gde da idemo, šta da radimo. A im kaže, pa šta ste dolazili, pa zna se, pobedit će srpski bend. Ja posle sretne Hrepo, ja kažem, Hrepo, ja bih bio umetnički direktor te godine, ja ne znam da se znalo dođe. Anyway, pobedili su Deca loših muzičara. Dobro, dobro. Koji su ozbiljeno, u punoj snazi u tom trenutku bili moderni. Band, da. Sve. Ja nisam prepoznao majke. Meni su majke izgledale kao baš sirotinski party breakers. I mislio sam da to neće potrejati. Dobro. Daleka obala mi je bila onako vrlo šarmantan pop band, ali u poređenju sa Decom loših muzičara. Decom loših muzičara su zvučali kao Red Hot Chili Peppers u tom trenutku, dakle, sa duvačima, sa basom, sa da. Da, efekt, da, efekt. Jeste. Tako da, uopšte, ono, nemam nikakvu segregaciju. Super bi bilo, recimo, da su Deca loših muzičara prethodne godine pobedili, a te 90. da su pobedile majke. I to bi bilo, onako, politički. A koje mogu da znam? Vrlo, naravno. I stvarno, jel ste znali šta će se desiti? Ma ne. Kakvi? Vi ste bili u tih naivnih... Da, tupadžija. Ma nema šanse. Tupadžija. Sećam se leto 1991. godine, javi mi se neki američki novinar da je u Beogradu i da li bi mogu da uradi intervju sa mnom, i mi sedimo tu u Knez Mihajlovoj, ja mu kažem, ma nema šanse bre za rat ovde, šta ti, ovi ljudi su teško sticali te svoje kuće i ne, prosto... Ožiljci drugog svjetskog, sve pogrešno sam govorio, ožiljci drugog svjetskog rata i dalje su tu, ljudi znaju šta znači razaranje, ubijanje, raseljavanje. Tup. 3 meseca kasnije ja pobegu u London. Eto. Tako da nisam, možda zato i što ja jesam večiti optimista, ali prosto nisam teo ni da se suočim sa stvarima koje su bile vrlo očigledne. Znaš, ja sam bio na, izveštavao sam sa Eurovizije u Zagrebu 90. godine, kad je ono Toto Cutugno pobedio, i tad sam mogu da vidim sve. Znaš, kako, ono, šta sam mogu? Pa Duca Marković je trebala da vodi to, onda Dobro. Su krenuli ozbiljne pretnje njoj, i onda su povukli nju, ona je ostala u Zagrebu, ali ispred njene hotelske sobe je stajalo obezbeđenje. Dobro. I mislim, znaš, ne osjećaš se prijatno. Onda smo sedeli kao neka zezanja, neko u backstage-u gde su neke budale novinari zagrebački delili Jugoslaviju, vama ovo, nama ono, onda je opet jedan došao, podelio nam svima zlatne značke HDZ i tako, znaš, ono, baš je drugačije bilo. A ko je na kraju vodio umesto Duce? Helga Vlahović, na primjer, tako neka zagrebačka, svakako da, neka zagrebačka spikerka, ne mogu da to da, ali nekako da. I sa druge strane, znaš, ti vidiš i sve ove gadosti koje su se dešavale u Srbiji od 8. sednice. Tako je. I samo je akcija, prosto... Akcija, reakcija. Da, taj Ante Marković je napravio taj kratak period kad je izgledalo da razum može da pobedi i da Jugoslavija može da se raspadne kao Čehoslovačka. Ali nismo mi ni Česi ni Slovaci, da, to je očigledno. Kako ste vi pregurali te 90. Dakle, to je onaj moment kao vi ste ono, u naponu snage sve kako treba i sledeći dana više ništa nije kako treba. Raspala se zemlja, raspalo se tržište, nema više komunikacije, nema više kontakta, praktično posao koji ste radili treba se izmisli iz početka, dakle uopšte pitate se i za koga radite i koje tržište i imali, sve se zapravo promenilo, lice se pretvara u naliči. Kako su vaše 90. izgledale? Pazi, profesionalno, meni su 90. bile vrlo uspešne. Dragan Kremer i ja smo radili na drugom programu Radio Beograda emisiju To je samo rock'n'roll. Onoj čistki početkom 93. smo i mi izbačeni. Prešli smo na Radio Zrenjanin, gde nam je Guta iz Novog optimizma bio silent sponsor. Ono, plaćao nam je benzin kolima od Beograda do Zrenjanina. Onda je Pera Luković napravio Vreme zabave, gde smo mnogo pisali. Ja sam imao tu isto ludačku sreću, dakle
u Londonu sam se družio sa Kim Bartonom, koji je etnomuzikolog i muzičar i koji ima band Tri Mustafa Stri i koji su obrađivali Niška Banja i tako dalje. Jedan veoma zanimljiv lik. I dakle, ja sam posle 6 meseci boravka u Londonu, kad su došli Plavi Šlemovi u Hrvatsku, mislio se sve smirilo i vratio se. Jedva sam čekao se vratim. I naravno video da se ništa nije smirilo, ali uglavnom meni i maja meseca 1992. godine javlja mi se urednik američke muzičke novine Billboard, ali ovaj iz engleske, iz londonske redakcije. I kaže kako, ja sam zvao Kim Bartona, mi radimo jedan veliki tekst o tome koliko je rat u Jugoslaviji upropastio muzičku industriju. Međutim, Kim je rekao da se on mnogo više razume u narodnu muziku nego u rock and roll, pa je preporučio vas. Molim? A šta biste, šta, možda da vam ja ispričam ili da mi postavite pitanja pa da vam ja odgovorim? A kaže, ne, ja sam iz Jogu, možete da nam napišete tekst, to bi išlo na naslovnoj strani Billboarda, honorar $500. U to vreme, da. $500, mi smo godinu dana živjeli od toga. Ali to je sad čak manje važno. U tom trenutku kad si ti ono zadnja rupa na svetu, da neko tebi traži tekst za najvažniju muzičku novinu na svetu. Da, to je jedan boost optimizma i... Sad ja pod teškom tremom napravim taj tekst, moj engleski nije dovoljno dobar, moja prijateljica, poluamerikanka, polusrpkinja, mi, inače novinarka, prevede tekst, gde ja kad sam ga čitao, ja pola nisam razumeo. Kako piše? Ali ja znam dobro. I uglavnom, ja to pošaljem, ono, koverta. Da, kako drugačije? I kako sam ja poslao, 2 dana posle toga Jugoslavi uvedu sankcije. Ja budem pozvano, jedan put da mi se nešto ono kao očkrine. I javio se lik posle 3 nedelje, ja sam već prežao da sve. Da. I on kaže, Petre, juče izašla novina, moram da ti prenesem pozdrave od našeg glavnog urednika iz Njujorka. On je juče bio na ručku sa Bob Guccioneom juniorom, koji ima isto muzički magazin, kome sam sad zaboravio ime, i on je poneo nov broj koji još nije izašao na kioske i ovaj video, wow, imate tekst iz Jugoslavije, mi mesecima pokušavamo da dobijemo. Takva ekskluziva. I ovaj je rekao, kad dođeš u London, da imamo ručak na njegov račun, jer je ispo faca pred Bob Guccioneom. Odlično. Dakle, za samopouzdanje to je naravno bilo mnogo važno i sa druge strane ja sam onda tad navalio da radim onu antologiju najboljih tekstova jugoslovenskog rock'n'rolla, pesme, bratstva i detinjstva. Mm-hmm. I to mi je bio naravno eskapizam čisti i jer sam ja u stvari kao krenuo pišem enciklopediju, onda i kao da se dovedem na radnu temperaturu, pa uradim ovo za par dana, sam 6 meseci preslušavao ploče, skidao tekstove i tako dalje. I onda negde to u 94. 5. počeo da pišem enciklopediju, koju sam, opet imao sam taj luksus da mogu da je pišem, zbog toga što mene moj prijatelj iz moj drug iz prvog razreda osnovne škole, Dušan Simić, koji je gemolog i stručnjak za dragokamenje. Dobro. I on je radio u Nemačkoj kao gemolog, onda je počeo taj odijum prema Srbima, on više nije mogao dobije papire i vratio se u Beograd i napravio radionicu. I naučio me, ja sam radio 4 godine kao faser. Faser je osoba koja stavlja kamenje u nakit. Wow, kakav zanat. Fenomenalan. I ja ono, odradim svoje radno vreme u radionici, pritom sedim sa najboljim prijateljem. Znaš sam kako to znači kad radiš nekim ko je tvoj. Tako je. I onda dođem kući potpuno odmorne glave od pisanja i onda mogu sednem i da navalim na enciklopediju. Ja verovatno da sam morao cijel dan da pišem tekstove za neke druge novine, a onda uveče se sa banku. Ovo zapravo znači potpuno različiti poslovi tako koji je jedan odmara od drugog, da. Tako je. Tako da ja, koliko god je to vreme bilo grozno, ne mogu da se požalim. I iz današnje perspektive, znaš, kad te svi zovu
da napišeš neki tekst i podrazumeva se da nema honorara, onako malo je uvredljivo. Znaš, nema veze što je meni honorar u vremenu bio, nemam pojma, 2 marke. Jasne. Ali je bila neka gluma profesionalnog odnosa. Ja zadnjih godina, znaš šta sam ja? Ja sam neko ko piše in memoriame, predgovore, pogovore i one liner notes za omote. Mislim, volim ja to. Ali volim malo širi. Tako je. Svedu te nekako na to. Prođe 90. dođe 2000. I kao, ipak se neke stvari povezuju. Dakle, možemo ponovo makar doputujemo u te bivše republike da nam dolaze. Sećam se onih prvih koncerta kad su gledali da nam dolaze Laibach, Rundek i ostali. To je nekako meni bio jedan od prvih znakova nove normalnosti. Zapravo, tad sam nekako shvatio da se ipak stvari dovode u neki red. Vi ste isto te neke svoje kontakte početkom milenijuma iskoristili za tih par nekih većih projekata. Aj prvo da se dotaknemo onog što je meni jako zanimljivo. Spomenuli smo to žiriranje u Idolu. To je uvozni format koji je stigao iz Engleske. Znamo kako to tamo izgleda. I ovde išao na BK televiziju, ako se ne varam. I išao je 2-3 godine. I zapravo je bio jako gledan. I vi ste bili jedan od članova žirija. Ko vas je pozvao? Kako je izgledalo uopšte uspostavljanje kontakta sa tom produkcijom? S kim ste tamo radili? I kako vam je sad, nakon sa ove distance, neko iskustvo, šta je bilo dobro, šta nije bilo, jel biste ponovili? Moj drug, Gaga Popović, koji je u to vreme bio urednik lista Super Tin, me je pozvao i rekao, priprema se sledeća stvar. Ja kažem, ja nemam pojma ni da to postoji. I onda mi on objasnio, kažem, aha, znači kao nešto, Studio 6 vam pruža šansu. Mladi pevači, ok, to milion godina postoje takvi formati. Da, kao ovo je ultra, mega, ovako, onako. I ajde kao dođeš kod mene da to pogledamo i doći će i Dejan Pantelić koji to treba da vodi. I sad sam ja otišao pogledao to i mislim vidim ono velika produkcija. Dakle, tog Simona gledao sam originalnog Idola. I bio po zonu kao nije ovo moj svet. Ali da se ne bahatim, oni su me zamolili, idi po razgovore sa producentom. I onda sam ja seo i uzimo vazduh da se zahvalim na poverenju i tako dalje. I onda on rekao, honorar. I su se zahvalili. Da, hoću. Da, to su neke druge dimenzije, da. Potpuno, znaš, ono, te velike produkcije, to je potpuno druga priča od mojih iskustava. I onda sam krenuo da u stvari uživam u tome. Zato što su ti klinci koji su dolazili bili zanimljivi, što mi se dopadao razgovor sa njima. Tek kad su izmontirane emisije, video sam nešto što mi se ne sviđa, što hvataju loše momente od njih, što vole da potiču kod ljudi zlu radost. Znaš, ja nikad nisam bio od ljudi koji se nasmeje kad neko padne na ledu. Da. U vojsci su mi jezivo išli na živce, oni koji su ćebovali i palili bošće bicikla i sve te primitivne fore. E, malo tog primitivizma je to narod bilo. Voli, poznacima narod. Narod voli. Da. Tako da sam kao, ajde sad, nije mi to baš trebalo. Znam da je mom kolegi Momi Rajnu spomenuti Dražen Radoljak, kad su se sreli u Zagrebu, kaže da brda, čujem da je Pero u onom Idolu. Ali sa druge strane sam prosto doživeo taj jedan moment tog kao televizije. I negde me je jako inspirisalo što ja toj deci da objasnim. I probao sam da idem na to, kao nemojte, ne treba da budete, da kopirate to, da pogodite ton, boju, sve. Šta je razlika između kopije i obrade i tako dalje. Ne mogu baš reći, ja sam nešto uspeo u tome, ali mi je prosto to neka ideja. A ko su bili drugi članovi žirije? Mirko Vukomanović, kompozitor, Saša Dragić. Okej. I Biljana Bakić, ona je inače ćerka pokojnog Bakića, arhitekte, a završila je
fakultet u Njujorku ili tako nešto, a dugo godina je u Varšavi radila kao jedna od urednica u velikoj diskografskoj kući BMG. Dobro, znači jedan ipak respektabilan žiri. Vrlo. Mislim i Dragić. Posebno ona. Pa dobro, Dragić je ime, mislim u tom svom segmentu, šta god mislili o njemu, ali je ime. A mora da bude neko iz te komercijale. Mislim. Ja mislim da je da, to bilo. To se zadovolje ti kriteriju. I onda, ja naravno uopšte nisam kapirao, to su mi godinama posle ljudi pričali, kao kakav si ti mrgut, kao kad me neko upozna. Pa kao ti nisi onako nadrkan, ono. Ja kao ne razumem, upo tamo si bio stalno nešto, ja kao ne znam, znaš, ono, ja sam se potpuno prirodno ponašao. Dobro, malo da to su hvatali te momente namjerno, zato ja što treba da svako ima svoju ulogu. Jel veruješ da ja to nisam gledao? Da, good cop, bad cop, vjerovatno, da. I sad, dakle, mi to snimimo. A bilo ono popularnosti prepoznavanja na ulici, prst, evo za vas, gospodin Jantović, u bolje parče mesa. I svi nas meni ovako, sad ću ti ispričati jednu blesavu anegdotu, ali ajmo prvo ovu prvu. Aha. Dakle, mi smo to snimali rafalno i onda se to emitovalo mjesecima kasnije. Ja, naravno, pošto ne gledam, a nisam ja to gledao iz bahatosti, nego emisija išla subotom uveče kad je uvek bila neka svirka ili nešto i prosto nikad to uhvatim. A repriza nije bilo, bar ja mislim. I sad dolazim na neki koncert u SKC, idem uz one stepenice i neka tri klipa na... Ko Bože, sačuvaj šta im je. Posle mi prilazi i kaže, strašna ti ona fora. Ja kažem, o čemu pričate? Pa kao ono sad u subotu kad je došao onaj, pa krenuo da ti peva narodnjake, pa kad si rekao, narodnjak je ako odeš u Venuću. A ja sam mu rekao, ja ne dozvoljavam narkomanske pesme ovdje da se pevaju u Venuću. Odlično. A ovaj, negde u to vreme, valjda, moj prijatelj nemački novinar, inače balkanolog Rudiger Rosig, je bio u Beogradu i odvede nas naš drugar sa Radija Slobodne Evrope na najbolje ćevape u gradu, u neku obskurnu birtiju kod Pančevačkog mosta. I mi sedamo, unutra su samo muškarci. Naravno. I kako smo seli, Rudi, koji ovako se spušao, kaže, idemo negdje drugde. Idemo odavde. Ja kažem, šta je bilo? Pogledaj, ono, šank, leva strana šanka, zidni sat, na kome je izrezbaren Radovan Karadžić i ispod piše, možete da me uvatite iznad jajca. Na desnoj strani izrezbaren Ratko Mladić i piše, uvatite me gdje i rašu. Ja, Bože. Ja kao, jaoj. I sad, a mi već pa kao, naručili. Pa kao, da, nema, ali nema sad, nema te gde. Nema gde. I sad ja krenem prema WC-u, odjedan put mi se čekuš upravi neki visok lik, ćelav. Si ti ona iz Idola. Kažem, ja sam pohvalio si moju sestričinu. Ja sam već, kažem, Rudi opušteno ovde na svole, sve. imamo prođe. Dobro da nisi kritikovali sestričinu, da. I to je potrebalo par godina? Ja mislim dve sezone. Pa dobro, fino iskustvo. Više nego dovoljno. Ne bih ponovo, to je bilo dobro. Taman kako treba. A otkud vi u diskografskom izdavaštvu? Znači 2003. je li tako? Dallas Records otvara podružnicu u Beogradu i vi, to je u stvari pomenuti Goran Lisica Fox iz Rijeke. Ajde imamo prvo, ko je Goran Lisica, kako se vi znate i kako je došla te saradnje? Dakle, Goran Lisica je moje godište i mi smo se upoznali preko Novog Talasa, tačno se sećam, nova grupa Paraf svira u SKC-u i mi svi volimo taj band, dakle znamo snimke, prvi put u životu ih gledamo live i to je sve super i sad se tu pojavljuje Goran Lisica, za koga ja također znam jer je pisao i za Polet i za Riječke novine, Val. I sad tu smo mi izmenili kontakte i ispostavilo se da je on silent član Parafa, da je većina tekstova njegova. Aha. I da je negde, kako bih rekao, guru benda. I onda tokom svih tih godina mi se srećemo tu i tamo i počinje rad, ceo pakao, a Lisica živi već duže vreme u Ljubljani, gde je osnovao diskografsku kuću Dallas Records, prvo u Sloveniji, a zatim u Zagrebu i vrlo je uspešna kuća
I onda 96. godine, kad sam ja prvi put otišao u Ljubljanu, ja odem u Dallas Records. I sad malo sam, znaš, ono, ne znaš šta se kome desilo tih godina, ko je kome poginuo, ko se koliko izmenio. I zvonim, i on otvara vrata, slučajno je prolazio. Ja kaže, hu, jebem ti. I okreće se sekretarica, kaže, otkazuj sve za danas. Ja, divno. I tu je krenula priča, i onda on kad je bio u fazonu da se to uradi u Srbiji, ponudi meni, aha, ja to prihvatim, ovaj, jer već je između ostalog i novinarstvo počelo prilično da se gasi. I evo, vodio sam do pre godinu i po dana Dallas Records. Do penzije. Bili, do penzije, da. Mi smo bili predstavnici te velike diskografske kuće EMI, aha, tako da sam imao recimo tu sreću i privilegiju da kad su Stonsi svirali u Beogradu, ja organizujem ko će se upoznaje i da se slika sa Stonsima. To je fenomenalan osjećaj. Backstage priča, da. Da. Mislim, trajalo je minut i po. Dovoljno. Za ceo život. I, ovaj, i ne znam, bilo je to kao kad su Queen sa, oh Bože, Paul Roger, svirali u Beogradu, onda mi kao predstavnici, moj kolega Sergej i ja smo i kao da idemo tamo se upoznamo sa njima i tu su bila deca iz nekog drugog takmičenja kasnije i sad to kao pozdravili smo se, njemu su Brianu Mayu su objasnili ko smo mi i sad ova deca se slikaju sa njim i potpisujem im on diskove i ovako preko sale pogledaju, pa da i mi da se slikamo i go slikaš se sa Brianu Mayom zato što će on pozvati da se slikaš sa njim, da. Tako da uz razne gorke stvari koje posao nosi jer i diskografija je jako počela da pada i sve to prilično se iskomplikovalo, da ne govorim o periodu korone, ali tih skoro 20 godina u Dallasu mi je zaista donelo mnogo, ovaj, mnogo lepih momenata. Setio sam se i te divne emisije na 92. koje ste s Tomom Grujićem radili, taj U-Box, ovaj, odakle ideja za tu emisiju? Pa to je, ima toga već, mislim, i po svetu. Mm-hmm. Mislim da je čak i Bob Dylan jedno vreme na nekom radiju pravio emisiju gde je odabere neku temu i onda pušta pesme na tu temu. Tako da je, u stvari, sve to krenulo jako benigno, jer je na primer merenje slušanosti radija u oktobru i onda je Veran Matić bio, ajde kao da napravimo neku emisiju koja će trajati tih 6 meseci i kad bude merenje slušanosti da nam ta emisija tog dana bude jedan od pikova. Mm-hmm. I kao najbolja fora je XU rock i pop muzika i kao eto najjednostavniji format i onda smo tome ja to počeli da radimo sad, dakle, idejom od 6 meseci. Ne, grešim. Tog dana kad je bilo merenje, mi smo 10 sati radili emisiju, biralo se 100 najboljih pesama jugoslovenskog rock'n'rolla. I to je razvajalo slušanje, da? Da. Mogu misliti, da. Pa to. Ja mislim da sam uredno slušao celu emisiju, zato što mi je bilo beskreno zanimljivo. Čekaj, koga su stavili? Da se svađam sa radijom, u stvari. Da, pa da. Gde si ovo stavio? Pa da, zašto da. To? Ali bilo poziva, komentara, pljuvanja? Misli, tog dana? Da. Ovo, jesu zvali da šta je bilo ovo? Nije da. Bilo pljuvanja, ne, nego su prosto ljudi baš navijački. Mm-hmm. Je li ima ovo, je li ima ono? A gde je ovo? Da, da. I ovaj, koja je najbolja pesma bila? Samo par godina za nas. Aha. Od Ekaterine. A kako je izabrana? Je li to glasovi publike bili ili ste vi to... To su bili glasovi publike, da, ništa mi nismo, ono, mi smo samo bili katalizatori. Da, vi ste, a koje predložio pesme? Joj, ne sećam se. Da, li ste vi izabrali, pa su oni, pa da je publika glasovima poređala, da. Ne, pojma. Uglavnom je, dakle, da, bila ideja... Da, svaki dan da radiš tu, bila bi neka druga, mislim, to je tako. Naravno, da. Naravno. Ali bila je, dakle, ideja, emisija je išla nedeljom, 2 sata, i u nekom fenomenalnom terminu, na primjer, ako ne grešim, od 12 do 2 ili od 11 do 1, jako mnogo ljudi mi je pričalo kao tamo nešto seckam, pripremam, vrtim se po kući i kao slušam. I, dakle, emisija se gasi tog dana kad se ovo dobere. I sad negde pred kraj tih 10 sati i kaže Toma, a šta će nam biti tema sledeće nedelje? Ja kažem, ha, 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 kao. On kaže, a nisu ti rekli? Pa mi nastavljamo. I 6 godina. I 6 godina. A trebalo je 6 meseci. Odlično. Ja sam se mnogo radovao, ono, smišljanje tih tema. Drugo, to ti daje mogućnost zato što puštaš obskurne pesme. Mm-hmm. A svaka pesma ima priču. Da.
da. I onda se, ja sam se prisjećao budalaština, anegdota, ona mi je recimo jedna od omiljenih emisija mi je bila kad smo pustili pesme u kojima rock muzičari pljuju rock kritičare. E sad, nažalost, nema više od 5-6 pesama, pa smo onda proširili, jer nam treba bar 12 pesama. Dobro. Pa smo proširili i na to kad rock muzičari pljuju druge rock muzičare. To je već bilo. Da, da, bre, ono, nije dobro bilo dugme, nije dobra Katarina. I, ovaj, i beskreno je zabavno bilo. I sad, jedna od priča je bila, bila je u vreme Novog talasa grupa Fantastični mehaničari, beogradska, u kojoj je pevao Baćko, drug iz gimnazije Dragana Kremera, surovog rock novinara. I meni... Mislim, Kremer i Petar Luković su bili najsuroviji da, koji sam ja čitao. Da, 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 sigurno. I Kremer mi priča, ili mi je to Baćko tada pričao, kako ovaj, sretne Kremere i kaže mu, hoćeš ti da ideš na ovaj koncert Katarine druge u Dadu u ponedeljak? Hoću. Hoćeš da pišeš? Hoću. E, pa mi ćemo biti predgrupa. I sav srećan. Izađe tekst i Kremer napiše prikaz Katarine druge i posljednja rečenica, a predgrupa su bili neki bezveznjaci kojima nisam zapamćio ime. I ovaj se toliko iznervira i napravi pesmu Dietrich je rock kritičar sa refrenom on drži gitaru u plakaru. Jao. I sad ta pesma ne postoji. Mislim, ja znam za nju preko koncerata. I potpuno slučajno mi padne na pamet kao, ma možda da probam i sad pišem Kremeru jer ima Baćkov kontakt. I on kaže, da, evo ti njegov telefon na poslu, on je inače advokat, nadam se da ti ne treba kao advokat. Znači, ono, fight i dalje. A pritom se vole. Da, da, da. I ja se javim Baćku i sve mu objasnim. On kaže, ne možeš da veruješ. Ja sam pre neki dan sređivao garažu i u kutiji za cipele nađem kasetu sa naše probe. I upravo sam skinuo Dietricha, imam ga na disku. Joga, kako je dobro. I mi se nađemo, on mi to daje. Ja kažem, e, ako sretneš Kremera, samo nemoj da mu kažeš za ovo, ću da ga iznenadim. Nema šanse da sretnem Kremera. I sad ide emisija. Ja sa sve ovo što sam tebi ispričao, da, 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 pričam u emisiji, pustim Dietricha, tog trenutka mi stiže SMS od Kremera i kaže, u Banja Luci sam, javljaju mi da me ogovaraš na radiju. Odlično. Tako da zabavljali smo se u emisiji odlično, baš puno. Odlično, odlično. I onda su se dešavale one stvari kad to je, meni je to popularnost. Dakle, u prodavnici neko stoji pored mene, ja dođem na red, ja kažem dajte mi 200 grama ovoga, vidim se trzne osoba. Dakle, nedelja, B92. Aha, pobog glas. Da. Glas da. Prepozna, e, to je super. E, još jedna stvar sam da vas pitam za vaš poseban odnos sa Kudidiotima. To mi je nekako, ovaj, kako je došlo do poznanstva sa njima i do te neke kao, tajne veze koja je ostala od dana današnjeg sa tim ljudima? Mi smo njih pozvali na Subotički festival 87. godine i tu je, ovaj, kako su oni pobjedili po glasovima publike, ali prosto smo se ta tri dana koliko smo se dumovali prepoznali. I tada je Bolivija rock'n'roll, je li izašla? Kasnije je bila. Kasnije je izašla, to 89. Samo... tako? Da, da. Da, da, da. I oni su u stvari već izgubili energiju i bili pred raspadom i onda to, ta pobjeda ih je vratila. I sad meni je, mislim, znaš, ja sam sentimentalan na Istru generalno i prosto takva četvorica likova koji dolazi iz radničke klase. To jugoslovenski rock'n'roll de facto nije imao. Mislim, imao je, ali nije bio na nivou vidljivosti. Pesme sa tom vrstom humora, sa tom gotovo naivnom potrebom za pravdom. I prosto smo se negde prepoznali i onda je krenulo... I oni kao kad dođu u Beograd, obavezno se ide posle kod mene, jer da se razumemo, Beograd tih godina nije imao mnogo mesta gde ti možeš da odeš posle ponoći. Da. A da nisu fancy neka Nana ili već kako su se zvale te estradne noćni klubovi. I ovaj, i onda je počeo rat. I onda si ti video da su najveći borci antiratni i protiv Tuđmana Kudidioti. Da. Beskompromisni.
i onda oni sviraju u Skoplju, ja sedam u kola i idem u Skoplje da bih se vidio s njima, da bih bio na koncertu. Da, oni da, sviraju u Sarajevu, ja jurim u Sarajevo da se vidimo. I to je, to sam negdje ispričao, to Sarajevo moglo da bude 98. ili 99. godine i sad sedimo gitarista Saleve Ruda, basista Fritz, Tusta, pevač i ptica bubnjar i ja i nešto prepričavamo siju glas i jednom trenutku se Sale zaplače. A ptica mu kaže, nemoj Sale plakati, sad ćemo Peru viđati kvartalno. Ja, divno, divno. Tako da sad sam bio za 1. maj u Istri, pa se družio i sa Fricem i sa Saletom i otišli na Tustin grob i tako. Da. Kvartalno. Kvartalno, da. Šta vi čitate, gledate i slušate ovih dana? Šta vas zanima, šta vas obuzima? Leto, jel čitate, jel slušate, jel nabavljate, jel gledate? Dakle, gledao sam pre neki dan potpuno onako blesav film koji nije preterano ono veliki, ali sam maksimalno uživao, zove se Bullet Train, neki poslednji film Brad Pitta od pre. To je odlična zabava. Odlično za eskapizam najbolje. Da, vrste. Da, smisao za humor, kreveljenje. Jako blesti, krvi do kolena. Stripovski onako. Da, mene malo je ono između Guy Ritchie-a i ovog Tarantina. Moram prisjetiti da je meni to baš prijalo isto. Da. Ne, prijalo mi je apsolutno, nego prosto da ne zvuči kao da pričamo o nekom remek delu. Ne, znamo šta očekujemo i dobili smo to. Da. Pritom ja to Brepito mnogo volim. Ono, simpatičan lik, ja. Da, ali ume različite likove dobro da izgura. Slušao sam novi album Kolje Pejakovića, koji mi se mnogo dopao, koji ima onaj svoj oštar jezik, ne bira reči, vrlo je direktan, žanrovski šaren, ali sve to jako prija, malo ima swinga, malo ovoga, malo onoga. Mnogo mi se sviđa prva ploča debitanta Zdenka Kolara, koji je u 67. godini snimio solo ploču. To je jako lepa priča, da. I zamolili su me, Zdenko me pitao da napišem kao da je neki liner notes i to sam baš sa uživanjem radio. Ponovo sam pročitao Komo, jer sad kako se Valjarević vratio na mesto zločina, onda me podsjetio, a Komo sam čitao 2010. godine, tu knjigu, dok sam ležao u bolnici i čekao operaciju srca, poklonio mi je Goran Tarlać i napisao, evo da vidi šta ovaj sve jede i pije, što mi više nikad nećemo smeti. Jel izdržao test vremena i vredi knjiga i dalje? Da, da. Mislim da je to po meni možda najbolja srpska knjiga u 21. veku. Jel? Po mom nekom ličnom mišljenju, barem knjiga u kojoj se me najviše uživa. Dakle, to je... I moram da se vratim. Ja sam je baš davno čitao, možda čak i davnije, i sve čekamo to nešto, tu neku novu knjigu. Da, ali ima tako neki, ja volim njegov stil, te rečenice koje se slažu polako, koje vode jedna ka drugoj, nepretencijozno, malo, pomalo da, melanholično. Ja se neusiljeno i samo da. Teče. Da, to je redak dar koji Srđan ima. Da, tako da. Evo Pero, 100 minuta. Ja sam vam rekao da će da proleti. Time is running very fast. U našim godinama. Hvala vam puno. Bilo je hvala i tebi. Nadam se da je vama bilo prijatno. Apsolutno sam uživao. Hvala. Još samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Vrati moju senku, trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sad neumoljivog kuca, a ti stojiš!